Ljudi, ako ste mislili da su neki bogovi Lola, kraljevi Lola jaki, morate da poslušate o boginji Lola, bukvalno najjačem stvorenju u LOL svetu. A ljudi, prvo želim kažem, velik pozdrav ovde cara na ekranu, ukoliko želite pozdrav, ili možeš shoutout za vaško ono što treba trudit jeste komentar, što ono što u tom komentaru napišete hashtag banda, subscribe kanal posle deo banda i naravno, lajkujete taj klip. Inače ljudi, svi koji možete da to osvojiti jedan LOL account na giveaway, sva što treba trudit jeste like od klip, subscribe kanal svim zvoncem kako bi najbolje notifikacije, komentarište mi dole što želite na kanalu i naravno ljudi, niko nemojte zaboraviti da podelite klip sa vašim drugarima kako bi i oni znali za ove neverovatne stvari. Inače ljudi, stvarno ako volite ove mystery Lolu, hajmo palite taj like na klipu i dole u komentarom mi napišite šta vi mislite sve o ovoj boginji Lola. Neki kažu da je bog, ja mislim da je boginja, tako da vidjet ćete sve u priči, napišite mi dole u komentaru, pa hajmo odmah da krenemo i naravno sub ako volite kanal. U suštini, hajmo odmah krenemo sa samim klipom. Danas ćemo pričamo o boginji Lola, ko je ona, zašto je toliko jaka i gdje se ona zapravo nalazi, šta ona predstavlja i tako dalje i tako bliže. Prva i osnovna stvar jeste da ta boginja Lola se zapravo nalazi u Illaoi. Ako ne znate ko je Illaoi, jedan od najkancer heroja u igrici, bukvalno ulta ceo teamfight, napravi tu pentu kao 1-2. Ako želite da snimam Illaoi, slobodno pišite dole u komentaru ili bilo kog drugog heroja. I uglavnom, Illaoi bukvalno koristi direktno moći od naše boginje o kojoj ćemo pričati. I naravno, ja sam pretpostavio da ona boginja, a ne bog, iz razloga što Illaoi je često govori, doduše u srednjem rodu, tako da ne možemo opet da pretpostavimo, ali gledamo, pošto Illaoi koristi njene moći, reći ćemo da je žensko i to je jedini način na koji zapravo možemo ovo i da kažemo. Kao što znate, već sam pokrio par bogova Lola, imamo osnovne da kažemo bogove Lola, a to su oni koji su se nalazili, oni spirit bogovi koji se nalaze zapravo u Udiru, zatim imamo ovu boginju koja se nalazi u Illaoi koju ćemo kasnije reći ime, imamo bogove, to je tehnički možda i boga, boginju, kako god, koji se nalaze u Diani i Bardu, imamo one koji su napravili ceo LOL svet. Naravno ljudi, nemojte ništa mešati ovo sa pravim životom, totalno je napravljeno u samoj igrici i nema nikakve veze sa stvarnim životom, to morate da razjasnite odmah u startu. E sada, zanimljiva stvar, pored svih tih da kažemo bogova Lola, najjača je zapravo ta boginja koja se nalazi u Illaoi. Kako to znamo? Zato što Illaoi bukvalno sa dosta interakcija, sa dosta heroja, stalno govori kao da su svi preslabi, da je ona jaka i da je njena boginja najjača. Inače, odmah kažemo njeno ime, zove se Nagakei Bors. Da, jako retardirano ime, pokušajte to da kažete tri puta. Nagakei Bors, Nagakei Bors, Nagakei. Fuck, ne, nećemo. Jako čudno ime, jako retardirano ime, ali jako prejaka stvar. Ova boginja ima, da kažemo, moći života, tuge, mržnje i tako dalje. Znači, to je, znači, ceo život je njen i kao mržnja. To je neka njena priča, to je kao neka najjača njena stvar i ona uglavnom gura sve ljude koji žele, da kažemo, da učine nešto, to jest koji imaju neki zadatak da nešto učine. Dosta se to dešava, na primjer, u Pajkovom loru, on je umro, želi da se osveti svoje posadi i da uništi sve tamo iz Bilgewatera i Nagakei Bors njega gura. Jedini način, pored Illaoi koji znamo da je dobila, to jest Illaoi koja znamo da je dobila moći od Nagakei Borsa, imamo i Pajka koji je poznat kao što je dobio moći zapravo od Nagakei Borsa. I jako zanimljiva stvar jeste da samim tim vidimo koliko je Nagakei Bors jak, kada on može da daje toliko svoje moći da ti heroji budu prejaki. Kao što možemo da znamo, Pajk bukvalno može sada za tili čas da uništi bilo kog normalnog čoveka ili bilo šta i po priči, a naravno i u gameovima. A naravno isto stvar važi za Illaoi koja direktno crpi moć od same Nagakei Borsa. E sada, što je jako interesantno, jeste da ta Nagakei Bors udara onako pipcima i ona je neko stvorenje sa pipcima. Zašto i kako to znamo? Ne samo zato što Illaoi, da kažemo, koristi to i ono izgleda totalno kao, da kažemo, Nagakei Bors, već zato što imamo na dosta mesta, kažemo, njena obeležja gdje imamo kao neko čudovište sa pipcima i tako dalje. I jako zanimljiva stvar jeste, ako možda niste primetili, slobodno učite u game i pogledajte, Illaoi na svaka magija skaluje sa AD-om. To je jako bitno. Zašto? Zato što možemo da vidimo da ona zapravo, iako sve ono izgleda kao da su magije što ona baca kao neki spelovi i tako dalje, ali zapravo možemo da vidimo to nisu magije, nego da su to tehnički nečije ruke i nečiji basic atakovi, ako možemo tako da kažemo, zato što bukvalno su AD scalinzi na njima. I to je jako bitno da razumete, jer realno AD scalinzi u igrici su sve ili basic atakovi ili eventualno udarci onako sekirom, maljem, drži ne da, jel tako nešto. To moramo da razjasnimo i retko kad će u igrici magija da bude prikazana sa AD scalingom, to je sa attack damageom, već će uvek biti sa ability powerom. To nije slučaj kod Illaoi zato što ona uzima magije od same Nagakei Bors, to jest uzima njene ruke i noge tehnički i naravno samo delić njene moći. Kako to još znamo, zašto još znamo da je Nagakei Bors bufalno prejaka? Zato što dosta interakcija koje ima Illaoi govori Diani i ovoj Leoni kao možda kao vaše sunce sija, ali Nagakei Bors je mnogo jače od toga. Onda zatim govori milion puta bilo kojim void creaturima kada se pojavi pored njih kao vas je napravio neko, ali kao nije pravi bog, vi ste kao ništa, razumeš? I tako svim herojima govori da je Nagakei Bors bukvalno iznad svih njih.
njih. Pogotovo zato što u LOL priči ona predstavlja život, mržnju, uništenje i tako dalje. Tako da, mnogo jaka stvar i mnogo, mnogo moćno stvorenje. A sama pomisao da ona daje deliće moći Pajku i samo i Laoi čini da je to neverovatna priča i koliko ona zapravo mora biti jaka, možemo vidjeti samo iz tih nekih stvari. Možemo, kažem, opet vidjeti to i u igrici, a i u priči. Ti heroji su stvarno, stvarno prejaki. Inače, od tog trenutka, to jest od trenutka kada je Pajk izašao, uopšte nismo dobijali novosti na samoj Nagake Bors iz razloga što bukvalno nije izlazio ni jedan heroj koji je tako vodenog tipa, Bilgewater, Fazon i tako dalje. A možemo da pretpostavimo, pošto je ona Kraken, da se ona krije u dubinima mora. I iskreno mislim da jedini, da kažemo, heroji iz same Runeterre mogu da imaju interakciju sa njom na način kada umru ispod vode ili tako nešto. Kada umru vodi, kada umru zbog vode, može to da se desi. Iskreno mislim da je i Tahm Kench dosta povezan sa njom, ali to za sada ne znamo, možda otkrijemo opet, kažem, u nekoj Riotovoj novoj igrici ili tako nešto, ali za sada to ne znamo i nažalost nećemo moći da znamo bar još neko vreme, ali eto, nadam se ćemo u budućnosti otkriti. Tako da, ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa, to je priča o samoj boginji Lola, naravno pored ove boginje Nagake Bors, možda čak i boga, ali reći ćemo da je boginja iz normalnih razloga. Postoji još jedna, to jest još jedne boginje, a to su tehnički Diana i Leona, to jest ono što je stvorilo Dianu i Leonu, najvjerovatnije sunce ili tako nešto, ali u suštini to je za sada to. Napišite mi dole u komentaru vaše mišljenje o samom klipu. Vidimo se u sljedećem klipu. Ako ste uživali, naravno, pazite like i subscribe i pozdrav, uživajte mi, ljudi. Woo!